Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli na Narodni sabor koji se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro veče. Dobro veče, večera sa nama Tale. Svako veče, dobro veče, što bi se reklo. Narodni sabor, Sara je večera sa nama, tu je i Miloš. Dobro se kamuflira, se dobro. Sara, već kad ste večeras ovde na Narodnom saboru, današnja glavna vest, glavno događanje, poseta Angele Merkel Srbiji. Da, pa vidiš to, da, kao ono, ljudi ocenjuju... Glavna vest, glavni događaj. Ljudi ocenjuju kao neki obilazak njen, ono, pozdravni, a ne, mislim da to nije nikako slučajno, definitivno sve što ona radi nikad nije bilo slučajno. I nije tek tako se pojavljuje, nije ona Vučić da se pojavljuje, izlazi da tu otvara liftove WC, i WC. Bravo, bravo, bravo. Evo, ja sam inače ovaj, da se nadovežem, ovaj, dozvolit će mi ovaj, naš saborac. Danas na autoputu malo pričao i sa ovaj, policijom i tako dalje. Rekao sam otvoreno policajcu, rekao je, primećujem, ne gledam, rekao ove vesti ludačke i tako dalje, ali primećujem, rekao da je nemačke zastave i verovatno Angela Merkel dolazi. I rekao, ja šta bi je prvo pitao, rekao da imam vremena da pričam minut dva sa njom. Rekao, pitao bi malo za ratne odštete, za sve ove ratove koje su ovaj, nama naneli teške i katastrofalne posledice, pa malo da nam daju svakom građaninu, ne vlasti, nego građaninu da daju ovaj par kila zlata i sve, da mi krenemo da stanemo na noge. Jer ovako samo dolazi neki, to baš ne bi bilo kako treba. Da li mogu da se nadovežem samo ovo sve? Imam pitanje, da li mi imamo uopšte predsjednika ili je predsjednik naš Angela Merkel? Pa da, ja mislim da mi radimo lepo ovaj, za korist drugih država, to je odlično pitanje i to je istina. Znači, mi smo tako porobljeni da smo pravi pravceti robovi. Ali ja bih pitao Aleksandra, pošto je Aleksandar u velikom poslu. Aleksandre, dobro večer i sretan rad, pre svega, pošto radite nešto, prikazat ćemo i šta radite. Aleksandre, glavna vest danas, glavno događanje. Angela Merkel, došlo da preslušam. Mislim, ona ga je dovela neka... Da, recimo, ako neko zna kako se na nemačkom kaže gospođo Merkel, možete da povedete sa sobom svog rada. Pa sad mi dodaju šta god. Rado ću to nam, ali kada ja sam ne znam šapski, tako da ako neko zna... Dobro, možete da iskoristite Google prevodilac. Ne volim baš mogu da... Nemački, da. Aleksandra, evo jedno pitanje za vas. Da li, recimo, Aleksandar Vučić pokušava da sad Angelu Merkel predstavi kao velikog srpskog prijatelja? Malo svečane večere, malo crvene... Pa ima one neke veze sa, bar možda, lužičkim Srbima. Da li možda, koliko znam za te neke priče. Ali... ti ponemačeni Srbi su ovi često nezgodni jer znaju naš mentalitet i onda to su oni Nemci koji nas biju. Su ovi, recimo, Frankoni koji su danas uveli ovi vrlo stroge mere uz ovih dokumenta uloza i slično. Jedan tip Nemca, ali oni nisu baš nas nešto matili mnogo. Aleksandar, proširili smo temu, ali ja bih evo ubacio još jedno pitanje. Kako vidite naredni odlazak Angelin u Tiranu i susret sa premijerima iz regiona? Pa možda pa će da uvedu ove medikamente, ove narkounije balkanske. Mi nemamo izvršnje. Pošto se svašta nešto dešava u Nemačku. Opet ovi, nismo se prošlo leto nešto izborili. Nemci su sad na udaru raznih mera i može dođe da vidi... Aleksandre, da pitamo... Može da čekuje tamo. Da pitamo i ostale učesnike. Isto pitanje, da prođemo što više učesnika. Aleksandre, vama svakako hvala. Večera sa nama Slaven, Ivan, Nada. Počet ćemo večer sa damom. Tači, nastavit ćemo, bolje rečeno. Pita ime o Merkeli.
sami ste rekli pitanje, čuli ste pitanje o čemu govorimo večeras, poseta Angele Merkel u Srbiji. Mi smo godinama kolonija, ne samo sada, sada je vidljivo i sada svi znaju da smo mi kolonija Nemačke, ali i od 45. smo mi isto bili kolonija. A do 45. Pa i verovatno i do Austro-Ugarske. Pa imali smo i period 45. Da, da mi to preskakate. Slaven se ubacuje, moram malo i Slavenu da dam reč da kaže. Slavene, Angela. Angela je super ženska, je. Super je. Sećam se, ja mogu malo neke reminiscencije, kad smo bili u Kuversadi zajedno, na nudizmu je bilo. Imam neke slike sa njom. Je. Dobro ženske. Možda ću da pasiram te slike, ne znam da li bi bilo dobro sada. A čekaj, mi pričali smo da smo kolonija, čoveče. Vidim što je bila ženska je. A ono o tome kako je dobra ženska, pa normalno da je dobra kad mi hranimo Nemačku praktično. Opet, da, da. Pusti bre to, bre, baš me briga ko koga hrani, bre. Cela Vojvodina je izvozila sve svoje produkte. Opet Vojvodina. A, mam, bre, Nadio, bre, pusti me da kažem nešto ljudskije. E, ne može, ja sam prvo počela. Ali ja bi sad napravio jedan mali presek. Ja bi ona... sa njom napravio jedan presek. To više ne, ali pre jednog... Presek, uvidu toga, večerašnjeg izveštaja ovde ispred Narodne skupštine i dao priliku Ivanu. Ivan je trenutno najmlađi učesnik ovde Narodnog sabora. Ivane, kako vi vidite posetu Angele Merkel? Ne znam, ne pričam. Ne pričam o babama. Ne, daj. Vas, onako što bi se reklo. Opušteno i... Nije vam... Nije, daj. Interesantna tema za razgovor. Pa nije. Ravno do... Sveti ravno do Zemun polja. Pa da, opasnije je ovo što se dešava i što se prikrivaju ove činjenice. Slavene! Lepo izgleda, mislim, lepo izgledala. Dobro. Vi znate kako ona izgledala kad je bila mlada? Dobro, Slavene, da li, evo, ovako sad. Znaš kako je obzirom da Angela ostaje dva dana u Srbiji. Baš u brinu za to vremeni ostala njena dvodne... slika. Dva dana traje poseta, da li bi za sutra uveče mogli da donesete te fotografije da ih ovde može da ih plasiramo. Prikažemo, plasiramo. Evo, vrlo su ekspliče. Vrlo, ako niste videli, mnogo ste propustili. Mislim, prava švabica ona, znaš evo. Sad da ne ulazim u detalje šta to znači. Prava. A sada, mislim, sada je dobro. Otišu na drugo mesto, to mene zanima. Naših produkata iz Vojvodine. Ma ja petan naših produkata, bre. To je trebao da zaliva... Ostavit ćemo vas da diskutujete. Ostavit ćemo da diskutujete o Angeli, a daćemo malo priliku Žarku i Veri. Dobro večer. Večera sa nama Žarko, Vera. Večera samo jedno pitanje na Narodnom saboru. Angela Merkel, nemačka kancelarka, u poseti Srbiji, kako vidite tu posetu? Što je tučala ova? Ona sad još malo, pa nema funkciju. Pa Vučić želi da bude njen miljenik, on je njen miljenik, valjda, dobija na rejtingu, tako, varnosti, ja tako mogu da objasnim. A da li će Aleksandar Vučić sad pokušati da predstavi Angelu kao velikog srpskog prijatelja? Pa da, svakako, kao braća, ovo, ono, da, da. A o, iza toga šta je pozadina, to je drugo, da. To se već zna. To možemo tako. Da ne pričamo o tome. Fabrike i tako, cvetaju ovde, a tamo kod njih se zatvaraju. Pošto su štetne, a ovde mogu da se otvaraju. Žarko nam je negde. Žarko? Žarko se negde izgubi u trenutku. Žarko? Pitanje ste čuli. Nećemo se ponavljati. Kako vidite posetu? A ne znam šta da kažem. Ono što mi je poznato, i Tony Blair i Angela Merkel su u nekom smislu savjetnici našeg predsjednika. Na tome, ništa me ne bi iznenadilo i da dođu u posetu. Za mene to nije, ne bi bilo iznenađenje. Evo je pitanje koje smo i postavljali već večeras ovde. Kako vidite Angelin odlazak u Tiranu koji će se
deseti. I sastanak sa premijerima iz regiona. Znam da meni je poznato da su Šiptari miljenici ovaj Angele Merkel. Meni je poznato. Ne znam da li je baš poznato vladi, ali meni jeste. Onda i u ratu pobegao. Sad, da li treba povezivati vladu Albanije ili Šiptare sa Kosovom, to je isto dosta diskutabilno. Jer ovaj Edi Rama, on stalno menja neku ploču. Čak si zove Kosovarima, čak si zove Albancima. Bog će znati šta se događa. Živi bili pa vidimo. Upravo tako, Žarko. Žarko, hvala vam puno. Dragi gledalci kanala Media Group 011, to je bilo sve za večerašnji Narodni sabor. Hvala vam na pažnji.